Nestabilno i sparno uz češću pojavu grmljavinskih pljuskova. Ponegde se očekuju i vremenske nepogode. Temperatura danas do 34 stepena. U Srbiji je danas zbog mogućih nepogoda uključen žuti meteo alarm. To je najniži stepen upozorenja koji upozorava na lokalnu pojavu grmljavine, ali i na pljusak kiše koji za vrlo kratko vreme može doneti više od 10 litara po metru kvadratnom. Vreme u Srbiji trenutno diktira snažno polje azorskog anticiklona, ali i nešto hladniji vazduh sa Atlantika koji se trenutno premešta severnije od Alpa. Sve to čini da uslovi u atmosferi iznad Srbije nisu u potpunosti stabilni. U danu pred nama tako biće pretežno oblačno, kiše i pljuskovi mestimično se očekuju širom naše zemlje sa akcentom na predele oko Šapca i Kraljeva. Jače izolovane pljuskove i grmljavinu oko podneva i posle podne mogu da očekuju stanovnici koji žive na potezu od Čačka do Trstenika. Za vreme trajanja pljuska vetar se prolazno može pojačati, mimo toga biće mirno, u većini mesta duvaće slab do umeren vetar severnog pravca. Kada je reč o temperaturi, danas za stepen do 2 niža nego juče, u najtoplijem delu dana kretaće se od 30 stepeni na jugu naše zemlje do 34 na severu. U drugom delu nedelje stabilnije uz sve manje kiše i sve manje oblaka. Temperatura se neće bitnije menjati, ostaje umereno toplo sa temperaturom okoli koji stepen iznad 30 stepeni. U četvrtak i petak se očekuje manja količina saharskog peska koji će stići na područje Vojvodine. Nemojte zato da vas iznenade zaprljani prozori i automobili. Reč je o maloj količini koja neće uticati na zdravlje ljudi. To bi bilo sve o vremenu za sada. Naš sadržaj možete potražiti i na sajtu euronews.rs.